Не црном руком, но вођен мишљу светом, ја сам се дуго у сну рвао са том метом. И да сам промашио сведно, било би свету, али ја сам обећао сестри, зареко се кмету. Ја сам се жерајићу заклео тврдом вером и немам никакве везе с вашом свињском афером. Јесам злотвора гађо, ал нисам пуцо у њу, смејо се мојој капи, руго се моме гунју. А могао је наћи неко сретније место и тамо отићи мирно на излет са невестом. Прихватам вашу казну, ал не могу да признам да је то просто злочин, варварство, тероризам, и да сам страшни повод и узрок светског бола. Мене водила рука, што је аждају збола. И сад, кад наша драма скончава у водвилју, ја бих се судио опет жртвово истом цилју.